I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, ja sam Miksijan. Danas ću igrati Euro Truck Simulator 2, nastavljam sa 7. epizodom. U ovoj epizodi ćemo voziti jedan modovani Mercedes AMG C63. Baš ćemo da vidimo kako ide ova mašina. Pa da krenemo, da isprobamo. Da vidimo kako juri po putu ova divlja zver. I evo smo u garaži. Evo je ta ljuta mašina koju sam upravo kupio. C63 AMG. AMG, AMG, kako se već to priča izgovara. A, šta kažete? Kakva je? Ovako mi liči kao bombona. Mečka i po. Stavio sam ove crvene trakice. I crne ove faune. 6300 kubika. Jebote bo. Mogu da zamislim kako ovo ide. Pogledajte kako je unutra. Jao. Lepotica. Kako se čuje. Uf. Kuku ne mogu ga slupamo. Nemoj da ga slupamo odno. Inače ovo je nova garaža, da, baš sada sam je... Kuku moj. Ovo ne smiješ da daš gas. Ovo, baš sada sam kupio ovu garažu. 180.000 evrića otišao. Šta je ovo? Beždan. Sa svijetom kako izgleda. Ovo, brate mili. Možda ide i pod ručnu. Ako spuštim. Podignuti. Da isključimo ručnu. O, brajk. Uopšte ne znam gdje da idem sa ovu mašinu ljuto. Ja bukvalno gas ne smijem ni da dam. Pogledajte ovo. Kakav zvuk. Dobro sviren mi. Ovo Škoda. Možda mi pređete vi se tu Škodu. Krećemo kume, krećemo. A da ja ovu ljutu zver ne smijem ni da nagazim. Da izađemo na autoput mi. Vem ti sunce, ne vidim ništa. Kako cima ovo, brate mili. Gledajte samo. Samo što ne skoče na zadnji da ide. To 30 ide kao od šava.
Oh shit. Izvinjavam se. Kad bi se samo znao i vidi kako ovo ide. Kako cima ovo. Kada ga ubaci u brzinu, cimne ga baš. Ne mogu da ga obuzdam. Pogledajte. Shit. Au, neručna. Kako ide, brat? Ne mogu da verujem koliko ide ovo dobro. Ide mnogo dobro, teško se obuzdava. Baš teško, teško. Pogledajte, pogledajte ovo. Yeah. Ovo je nemoguće da se vozi. Eto, sjebao sam menjač već. Krči. Krči kao stomak. Kad si gladan. A inače unutra enterijer je... Enterijer pucka. Prva liga. Pičemo što brže može. Ne znam šta da kažem. Stvarno ne znam šta da kažem, ali... Nekako mi se ne sviđa kako ide ova Mercedes. Mnogo ovo zabacuje. Ripa skače. Jeste da dobro izgleda, dobar zvuk, dobro sve, ali teško se vozi. Ovo samo da uključite tempomat na statku i tako da ga vozite. Samo onako. Da uživate polako uz polako vožnju. Onako laganu vožnju i to je. A ovako da ga i cepate 200, to tako već. Teško. Videli se, odmah zabaci. Evo ga, evo ga.
Htio sam ja policajski da uradim, a ovo me ovaj udari. Neka Mazda nova. O, pogledaj Ford Mustang, što je. Gledaj to. Pa gde ćeš, kurde, gde ćeš? Gde ćeš? Vidjeli ste sve i sami procenite da li je ovaj mod dobar. Hvala su dobro, ovo je uživo. Na igri se već nije to tako. Jedino sa volan možda bi bolje išao sa volan. Ipak menjaš ti brzine. I pa možeš da ga obuzdaš, da ga iskontrolišaš, sve je lepo. Ali da ga ne gaziš mnogo. Jer teško ide, videli ste. I to je to. Htio sam samo da vam pokažem ovaj mod. I to je bilo sve za sada. Kao što ste videli, merdža ide ko na vreme. Samo se teško obuzdava, mnogo. Baš teško. Sam jedino uz laganu vožnju da voziš. Inače, ako vam se ovaj video svidio, stavite like, share, subscribe, pišite komentar vašim mišljenjem. Da li da snimam još ovakvih klipova, modovanih, ali sa neka druga kola. I to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!